Osim ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite ljudi da ostavite like na ovaj video, subscribite se naravno na kanal ako već niste i uključite sve notifikacije da ne propustite nijedan sljedeći klip ili like. Hajdemo ljudi da probamo za ovaj video da dođemo na jedno 3000 lajkova ako želite još Ranch Simulatora na mom kanalu. I danas ljudi moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo u Ranch Simulatoru. Nastavljamo tamo da smo stali u prošloj epizodici. Ju, što mi štekuje, brate. Kada dođem do ovih svinja, majko mila, koliko ih je, ju. Uskoro oni idu, people si moji, na cap. Idemo samo da vidimo naše konja. To smo radili u prošloj epizodi, smo kupili konjizarda. Evo ga, ovdje je Blay. Zabio suzi, ne znam ja šta radi. Malo ćemo danas da ga treniramo, ali kao što vidite po samom naslovu i thumbnailu ovoga videa, danas ćemo da kupujemo kosilicu. Trenutno imamo 1256 dolara, a ja mislim da nam za kosilicu treba oko 1000 dolara. Sad čekamo da se još ovo završi ovdje, pa da možemo da prodamo. Kao što vidite, ovaj gore sir je skoro, pa gotovo da kažemo. A mi ovdje imamo dva pileta. Very nice. Neka oni Blay tu. Ne bi da me smaraju tamo kod kokošaka. Mi idemo prvo da pokupimo jaja od kokošaka. I da, bilo je dosta komentara na prošlom videu za ime konja, ali realno najviše mi se svidjelo, a koliko ja vidim i vama, da se zove Šarac. Tako da, tako će da se zove. A za naredne konjove će da vidimo. Naravno, bilo je i glupi komentara. Ono nazovi ga Đura ili Čola ili to što sam rekao da ne stavlja. Ali štaš, kao što vidite, brate, ali su se nasadili ovdje kod hrane, znači meni nije jasno šta je s ovim kokuškama. Toliko mjesta imaju dole, oni svi su ovdje gore i svi su se nabili tu da je hrana, znači nema bre, bagra, pohlepna, samo bi da jedu. Ništa, uzimamo naš sepet i begamo odavde, buraz. Gledaj koliko jaja ima u ovome, čoveče. Ja ne znam koliko može uopšte da stane burazeru jaja u ovo čudo, jer ovo nije normalno, brat. Vidi ga, mali prdavec, otkud ti? Ajde, begaj. Uglavnom, mislim da i ovdje isto imamo nešto mesa, da, ali trebamo da sačekamo da se ovo proda, mada, što se mene tiče, mi možemo odmah da krenemo i da uzmemo tu kosilicu. E sad, jedno malo sranje kod toga jeste to da ćemo, ja mislim, morati peške da idemo, jer ne možemo nikako da tu istu kosilicu dovedemo do nas. Što je ovo? Mrtvo pile. GG. Ne stavljam ih više u kokošinjac, jer imamo previše kokošaka tamo, pa da mi se ne gumileju, jer onda će nastane teško sranje. Znači, otići ćemo peške do hardware stora da uzmemo tu kosilicu i da je dovedemo do vamo, jer jednostavno nemamo kako drugačije da prevezemo, sem da dođemo sa kosilicu koja nije baš nešto brza. Bome, nisam ja nešto brzo u ovim sandalama. Inače, promijenili smo malo styling, mogli ste vidjeti u prošlom videu, koji je bio na live-u na trovu svaki dan u 7 popodne. Upalite ljudi follow na trovu, malo nam fali do 20.000. Jučer smo live-ovali kantericu i bilo je baš ono džidžara, svi smo crkavali od smeha kakvi su play-ovi bili. Znači, još malo pa smo stigli, negde 120 metara, a jeleni svud oko mene. A kad ja idem da lovim, nema jelena nigde, znači ko da su zemlju propali, brzo otišli u neki paralelni univerzum tamo u neke džidžabidže, brate. Evo, to ti je tako sa mnom kad igram ovu igricu. Brepu, još malo pa smo stigli. Trebali su, brate, napred da možeš da otvoriš ova vrata. Sad kad ono vidiš, možeš da otvoriš ova. Lol, bravo Đuro. Bravo Đuro, ja sam sve vreme dolazio s ove druge strane. Very nice. Znači, kupujemo ovo ovdje kod sačicu, pošto ova i dalje ne može da se kupi, ali mislim da će u sljedećem update-u doći. Tako da ide ova kosačica na kupovinu lagani 1000 dolara. Hvala za dobro. Ajmo. I evo je vamo. Kao što možete da vidite. Idemo lagano sada. Dobro, nije čak toliko ni spora. Okej, zapravo poprilično je spora. I sviđa mi se ovako kako date svetla. A ono uopšte nema. Ne pale se farovi. What the fuck, brad. Uglavnom potrajeće da mi dođemo do naše kuće. Najveće sranje je to što možda nam i gori vode pre nego što mi doćemo tamo. A pogledajte ovog lika kako je smoren, gledaj ga. Kao, da li me sereš, Đuro, da moram ovako da idem, brate. Okej, ovo je baš presporo, buraz. Znači, pogledajte kako polako idemo. To ćemo da vidimo da li će moći da preskuči, to jest da pređe ovo ovde brdo. Ide kosilica, ne znam iz kog razloga, ona ne kosi ovo ovde. Da li to mora da se spusti ili nešto? Pošto znam da je pre kosila ono instant, ili jednostavno može da kosi samo kod nas, nemam pojma, brate. Vidi ga. Ovo je jelen kako vleji tamo.
Joj, ljudi, još malo pa smo stigli. Ajde, otići ćemo preko ovog ovdje brda, da malo presećemo put. Baš me zanima da li možemo ošte da preseće put. Da li mi ošte možemo osima, pa što kao što vidite, baš i ne kosimo. Možda jednostavno ne funkcioniše, nemam pojma. Ako ne bude kosilo tamo kod nas, samo ćemo jednostavno da relogamo igru i da vidimo do čega je. Nadam se da ćemo se moći popeti ovdje, da ne moram da idemo okolo ko Bilmes. Ajmo, kosačice, možeš ti to John Deere-u. Čini mi se da ovo neki John Deere, ne bih rekao da je nešto drugo. Ali, dali su mi ime Garden Ninja, je. Znači, ono, ninja iz bašte, what the fuck. Ali dobro, čak mi se i sviđa ime, iskreno. Ide, ide, kosačica, idemo. Šuri ga, bato, šuri ga. Ajmo, ajmo, ajmo. Ma, de, buraz, koja je ovo kosačica da može ovako strmo da ide, sine? De, ovo ima da se kupi. Vidi, gled, gled, gled. Daj, ako ovo uspe da se uspenje. Ma, onda je ovo najjača kosačica ikada. Gled, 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 ja me sereš. Aha, what the fuck. GG, brat, ne mogu da verujem, znači. Ova kosačica je doktor. Gle, brum. Mislim da ćemo morati da relogujemo. Evo ga, sad je krenulo da kosi. Ne se seri. Aha, dobro. Kao što možete vidjeti, sad je krenulo da kosi. Znači, neko si izgleda nešto što je mnogo daleko, jel? Tako da, evo ga, sad je počelo da kosi. Samo ćemo ovdje da sipamo gorivo. Mislim da tu imamo gorivo u ovim kanisterima. Trebalo bi da ima. Dođi gorivicen. Čekaj, jel to već sad napunilo ili šta? Ok, je. Izgleda da ovo ne troši skoro ništa goriva. Dobro, to nam ne smeta. E sad, ajde prvo da pokosimo ovako okolo. Znači, oko ove ograde, pa ćemo onda unutra. Znate da smo imali problem sa onim kokoškama. Stalno onako izađu i stave jaja, to jest izlegnu jaja u travi gdje ne možete ni da vidite ništa. Pa zato mislim da bi bilo lepo da pokosimo ovako, a i lepše izgleda iskreno. Sjećate se u prošlom renču kako smo mi to sve lepo pokosili i napravili onaj put i to sve. Doduše, sada je igrica malo promenjena. I bilo bi fora da dodaju da možete da asfaltirate put ili tako nešto. Mislim da bi bilo baš, baš ekstra. Ili da napravite onaj zemljani put ili bucanik ili nešto. Jednostavno da dodate malo tila na svoj ranch. Ali dobro, ni ovo nije loše. Kako je bilo na početku, ovo je ekstra. Stvarno svaka čast developerima što se trude oko igrice, malo je takvih. E, tako. Idemo sad samo da se okrenemo. Nego ne znam kako ovo cveće ostane i dalje, brate. Šta ja to ne mogu da pokosim, šta? Vid mogu. Pokosit ću i ovo malo pile. Ajde, ajde uđi, ajde. Žao mi te je, znači evo ti uđi i cepaj tamo kod tvojih. Žao mi ga da ga ostavim tako na milost i nemilost ove kosilice, pa poslije da mi plače. Također, ljudi, šta sam mislio da uradim, jeste da napravim poseban deo za ove ovdje kokoške. Lupam, napravio bi, možda bi uništio tu, znači ovo garažovu šta god da je, i napravio bi ovako poseban obor kocka za kokoški, napravio bi ove najskuplje kokošince. Evo sad ću vam pokažem šta je to. A to ću možda i na live-u da uradimo, tako da me obavezno zapratite na trovu. Samo da vidimo gdje se to tačno nalazi. Mislim da je to ovaj expensive kup. Znači košta 100 plenkova i 52 metala. Evo, kao što možete vidite, ogroman je. I njega bismo napravili, kao što sam vam rekao, tu i posebno bi napravili silos i vodu i sve. A ovaj bi uništili, prebacili bi tamo sve kokoške ili bi jednostavno ubili kokoške i doveli nove. Tako da ono, easy peasy, lemon squeezy. Very nice, kako je ovo da sklonim? Ja nemam pojma. E, možda ovako? Da, dobro. Ajde da otvorimo da možemo lepo da uđemo sa kosilicom. Tako, brapane. Duše, sada nemamo nešto puno para. Ostalo nam je 256 dolara, ali prodat ćemo ono meso, pa ćemo opet da se vratimo na 1000 i nešto, tako da GG. Također imamo i onaj sir, što je isto brutalna stvar, dosta košta. Samo ovdje je malo zeznuto pokositi, jer ste dosta blizu ograde. Onda nekada samo udarim točkom u ogradu ili s ovim sa strane ovom kosilicom. E, ovdje će biti zeznuto. Također, šta ljudi mislim da uradim, jeste da potpuno promenim ovu ogradu. Pošto mi se ne sviđa kako sam je napravio. Dobro, bila je ok za ovako prvi put, ali ne sviđa mi se kako sam je napravio. Mislim da to može mnogo bolje. Mislim da bi mi dosta lepše izgledalo da je to pravo. Tako da, mislim da ćemo u nekoj od narednih epizoda da roknemo sve one svinje. Krave ćemo da ostavimo u onom ambaru. Napravit ćemo još jedan ambar za svinje, koji će biti iste veličine kao ovaj za krave. I onda ćemo to malo da sredimo. A pored bismo mogli da napravimo ambar za konje i da budu spojeni sa ergelom, da to izgleda onako baš cakum pakum, ako me razumete. Mislim da bi tako bilo mnogo, mnogo bolje nego ovako, sve mi je nekako raštrkano, navrat na nos napravljeno. Ali dobro, mislim, za prvu ruku ovo je bilo sasvim ok, ali sada kada imamo para, to sve, mislim da je to sve džidžara, a također ćemo da kupimo i onaj bolji cirkular ili cikular, kako god. Kao što vidite, polako sklanjamo ovu travu, doduše baš je dosta ima i mislim da ću ovdje da sasečem ovaj
ovaj deo kod kokošaka jer nam je to relativno najbitnije i nadam se da se ova trava neće posle vraćati, jer ako se bude vraćala to će da bude malo osranje. Počela je i kiša, tako da nadam se da nisu radili vraćanje trava, jer ako jesu to će baš da bude shit, brat. Da moraš stalo da kosiš. Za malo da pokosim glavu do praseta. A ima ih baš dosta, znači. Baš dosta ih ima. Pretpostavljam da bi trebao i hranu da im dopunim. A jedu burazeru ko slonovi, znači. Dobro, ovo cvijeće što ostane malo, to možemo kasnije da pokupimo, nije to nikakav problem. A kad ova kiša krene da mi pada, a nema mi niš gore. Malo ćemo da udarimo u ovu našu svetu kofu. Čekaj, idemo ovako oko nje. Brate, Vili, ostala je tu i dalje. Kada smo uništili onaj, kako se zove, bunar. O, lako i lagano ovo ide. Vidite sada koliko lepše izgleda kada nema nikakve trave i korova i cvijeća i tih gluposti. A bilo bi lepo da može, na primjer, da se doda dekorativno cvijeće ili nešto. A mislim da će tako nešto i da dodaju u finalnoj igrici, ali ona još igrica nije ni izašla, tek je u early accessu, tako da samo lagano. I napišite mi, ljudi, dole u komentarima koji auto želite da kupite, to jest koje vozilo, da li želite odmah da idemo na kamion ili da kupimo džip ili da uzemo Ladu, na primjer, ili nešto. Ne znam, napišite mi dole u komentarima, a definitivno trebamo da napravimo i garažu, tako da ima to da bude sve GG. A pokosili smo većinu ovog dela kod kokošinca. Još nešto malo nam je ostalo. Jedino me nerviraju ovo belo cveće, brz. Jedino to belo cveće je ostalo, ja ne znam kako je to cveće, brat. Šta je ovo, visibabe neke, brat. Ne bi trebalo da budu visibabe, brate, mili, sad će, mislim, jesen je i to sve, a ono visibabe, ono, what the f. Samo lagano. Op, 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 op. Dobri smo. Lepo ćemo sve oko ovog kokošinca da očistimo. E, kad se setim, ljudi, kada smo na live-u radili onu ogradu za kokošinjaca, sada jednostavno možete ogradu da pravite bez ikakvih problema. Brate mili, koliko smo se mi mučili za to. Ali stvarno izgledalo je nekako je to imalo svoju čar. Nekako smo baš lepo to napravili. Baš je bilo zanimljivo. Tako da ono, GG man. Idemo samo lagano. Znači bukvalno još 2-3 poteza i to je to. Evo, kao što vidite, jedno jaje je tu bilo. Tako da ostavit ćemo to jaje ovde. Koliko ja vidim, ima dosta jaja i u samom kukušincu. E sad malo će problem ovde da bude. Vidi, prošli smo lagano. Lagano smo prošli, brate. Ispod ovoga. Kako je to moguće, ja ne znam, ali dobro. Ajde. Evo ga, pokosili smo sve, ljudi. U ovom ovde delu. Sad mi kasnije možemo da kosimo i ovo ostalo, jel? Ali da ne kosimo sada 3 godine ovde. A skoro pa smo potrošili svo gorivo. A nešto malo nam je ostalo. Idemo samo da roknemo i ove cvetiće ovde. Pa nećete vi meni da opstanete tu. Visi babe jedne, ali... A ovo sve otišao klijent. Pa ne mere tako, Hasane, ne mere. Ajmo i ovo kod svinja ovako lagano da pokosimo. A to kad budemo uništili ovaj... Zašto mi ne da, brate? Ne da mi da idemo ošte. Gle. Kad budemo uništili ambar, onda ćemo lagano sve pokositi i to ima da bude džidžera. Zapravo, prvo sam trebao da pokosim, pa tek onda da gradim, ali e, sad ti znaj. Gle bre, prešao sam preko ovog cveta i ono opet ostao. Dobro, evo ga, nesto sad. Znači, what the fuck, brad. Ludi neki cvetići, majke mi. Evo, malo još ovde ovako, ovo što je ostalo, onda ćemo da ga okrenemo. Čisto tu na ulazu. Vidi ovo malo pile. Šta se zaglavilo ispod ograde? Je me zezdaš, brad. Ne mogu da verujem, znači. Ajde. Dobri smo. I opet ostane ovaj bijeli. Bem ti sepet. Tek sam sad izvalio da ovo ide istom brzinom i unapred i unazad. A baš me zanima šta će se desi ako zgazim pile. Da će da izgine. Ne. Ma pile terminator. Pile terminator, ti zaslužio da živiš, majke mi. Idem da te ubacim ovde i uživaj, brapane, izvolite. Zaslužuje, boga mi. Znači, pogledajte kako smo ovo pokosili, iskreno, jako lepo izgleda. Još samo da ne pada ova kiša, bilo bi još bolje, ali šta da radiš? Takav je život. E, mora nekad i kiša da pada. A idemo sada da vidimo da li je gotovo ovo mesište, koliko ja vidim jeste. A ovde već imamo sira, tako da, nice. Ovde ćemo da zaradimo ljudi parica i parica. Da vidimo da li će stati ovde sve. Mislim da neće. Da, ostaće jedan. Ja me zezaš, brate. Are you kidding me, man? Jedan će da ostane. Šta? Imamo ovdje još jedan, a? Da. Sad ćemo da ubacimo taj posljednji laganica. Idemo da prodamo ovo, da vidimo koliko ćemo para da zaradimo. Možda uskoro da kupimo još neko vozilo. Treba bi samo da napunim kosačicu opet sa gorivom. Burazeru koliko jelena ima. 3 komada, a? Jel ti? E, ako je 3, moram da vas roknem. Znači, sad će da vas saranim. Dođi da vam čeka Đura da bonu. Gde je ovaj treći? Gde si otišao, sinak? Tamo si se sakrio, a? Miš da neću da te vidim. Hasane. Sad će nam padne mrak, sunce ti poljubim, neću ništa ni da vidim. Uglavnom bude ovako malo sunčano i onda dođe mrakčina i ne vidiš ništa. Tako da, very nice. Idemo da ubacimo brzinski u ove kontejnere. A što lepo izgleda ovako ovaj sumrak. Gledajte ovo. Zalazak sunca, prelepo nešto, majke mi. Jao, ne, sad će opet da mi pobegne meso. Ne, evo, zalaufalo se. Zalaufalo se, gledaj ga.
Ode, ajde, Rikverc, dobro je, stalo je. Ali ono, Buras, kad se sjetim kako je proletelo, ono je bilo haos. Dobro je, tu smo. A brate, tu smo, i samo tražimo svoje, a brate, tu smo. Čekaj, još ovaj jedan, ajde. A te bre, tu smo, i samo branimo svoje, a te bre, tu smo. Se ja krenuo, brate, uopšte, ja sam zaboravio. A da, idemo da prodamo ovo. Uvatit će nas mrakača, ne znam ni dokad radi burger šopić. Nadam se da radi do 9, sad ono vidite, ne radi. Znači, baš bi bilo ono havarija. Aj, please da radi. Radi, nice. Pork, cheese, white mold. Mrš, ništa nema. Ali, svakako, zarađujemo lagani 1500 dolara. Znači, za 4 ova sira, 700 dolara. Hvala za dobro. Može, brapane. 1800 dolara imamo sada, znači, kao da nismo kupili kosalicu. Taki smo, doktori. A tek će da bude para kada budemo roknuli sve one svinje. Tako da pripremite se za ludilo uskoro u nekom od narednih videa. I naravno, ako želite još renča, ne zaboravite da razvolite like na ovaj video. Inače, ljudi, koliko sam upućen, krenula je sada škola u svakoj državi na Balkanu, valjda. Tako da, želim vam srećan polazak u školu. To bi bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe na kanal. Naravno, zapratite me na Trovu svaki dan u 7 idu live-ovi, a mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!